Turističke ponude za predstojeće praznike uveliko su u toku, a turistima se u Srbiji nude brojne mogućnosti. Među najposećenijim turističkim destinacijama godinama unazad je i Vrnjačka banja. Šta se nudi turistima koji se odluče da mini odmor za Sretenje provedu u banji u podnožju planine Gočali i koja je nova atrakcija dostupna građanima i turistima, o tome sa svojom gošćom PR-om turističke organizacije Vrnjačka banja, Minom Stanojević, razgovara naša Sandra Bogdanović. Sandra, o kojoj novoj atrakciji govorimo? Emilija, u pitanju je prvi stakleni vidikovac u Srbiji. Naime, od pre nedelju dana brojnim turistima, ali i banjčanima, dostupno je da iz srca Vrnjačke banje i samog centra mogu da uživaju pogledu na sva bogatstva koja taj grad nudi. Ali i bez toga, dok nije bilo staklenog vidikovca, Vrnjačka banja bila je omiljena među turistima. U prilog tome govori i podatak da je u decembru mesecu bila najposećeniji grad u Srbiji. Kako sačuvati titulu kraljice banje i šta se nudi za predstojeće praznike, ali šta nas čeka u letnjem poznatom periodu u Vrnjačkoj banji, o tome razgovaram sa svojom gošćom. Mina, hvala ti što si moja gošća danas. Hvala vama puno na poziv. Da krenemo od nove atrakcije, stakleni vidikovac. Kako se došlo na tu ideju? Tako je, to je nešto što je za ovo kratko vreme, kao što ste spomenuli, samo 7 dana od kad smo ga i svečano otvorili, stakleni vidikovac na Crkvenom brdu u samom centru Vrnjačke banje, na čuvenom trgu kulture, nalazi se na čak 24 metara visine. Eto, kada šetate Vrnjačkom banjom, kada ste kod nas, kada uživate u svim našim lepotama, šetate našim prelepim parkom, još jedna nezaobilazna stanica, definitivno će biti i taj stakleni vidikovac. On se nalazi na samoj banjskoj steni koju smo se mi potrudili da očuvamo, tako da možete još uvek videti kada se popnete na sam vidikovac ostatke stene, kako bi to sve izgledalo onako prelepo i kako bi fotografije sa samog, eto, vrha Crkvenog brda bile fenomenalne. Ja sam već uspela da napravim neke dobre fotografije i jedva čekam da dođe proleće i leto, da sve ozelene i da one budu još lepše, s obzirom da se vidi ceo park, ceo trg kulture, čak i termomineralno kupatilo i mineralni izvori koji se nalaze u samom parku, tako da eto, jako se radujemo što je to još jedna nova turistička atrakcija kod nas u Vrnjačkoj banji. I kakve su reakcije za prethodnih nedelju dana? Je li pao čuveni selfie? Definitivno, apsolutno. Čeka se u redovima da se napravi dobra fotografija na samom vidikovcu. Ona se inače nalazi na amfiteatru Danilo Bata Stojković, tako da gosti kada se penju samim Crkvenim brdom, prije svega svrate u sobu, spomen sobu Danila Bata Stojkovića, malo pogledaju letnju pozornicu i naravno prošetaju stazama Patrijaha Pavla, eto, svrate do tog vidikovca, tako da je pozivam i tebe naravno da napraviš jednu dobru fotografiju kada dođeš u Vrnjačku banju. Hoću svakako. Poslednjih 10 godina, ali i više, Vrnjačka banja je zaista poznata među turistima i to čak prevazilazi taj banjski turizam kao ostale banje u Srbiji. Šta je sve urađeno u prilog tome da bude omiljeno mesto turistima ne samo za lečenje, već i za zabavu, ali i za mlade, što je, moram priznati, danas jedan izazov? Tako je, veliki izazov. Ta struktura gostiju se menja. Evo, već u poslednjih, možemo reći, 5-6 godina u Vrnjačkoj banji se otvorilo preko 15 i hotela i vila i naravno privatnog smeštaja. Uloženo je mnogo novca, pre svega u privatne hotele koje se nalaze u samoj Vrnjačkoj banji. Ulaže se i dosta u turističke atrakcije. Mi se eto trudimo, naravno i opština Vrnjačka banja i turistička organizacija, da eto gost kada nam da poverenje i kada dođe i provede upravo odmor u Vrnjačkoj banji, da mi uzvratimo i turističkim atrakcijama, a i manifestacijama. Vrnjačka banja je i poznata po tome što organizuje ogroman broj manifestacija u toku cijele godine. Mi, eto, simbolično, odnosno tradicionalno na sajmu turizma u Beogradu koji nam sledi, predstavimo taj kalendar dešavanja za narednu godinu. Za sada broj preko 50 manifestacija i uvek se dodaju neke nove. Tu su naravno one čuvene Vrnjački karneval, La Fest, Festival filmskog scenarija i mnoge druge, one koje možda nisu tradicionalne, ali su tu sa nama. I to je ono što su naši gosti prepoznali, zbog toga se oni i vraćaju u Vrnjačku banju, poklone nam poverenje, uživaju. Nama je onako puno srce kada vidimo iste goste da se vraćaju iz godine u godinu i naravno kada vidimo i strane goste, jer ih je stvarno sve više i više. Uglavnom su to naši susedi, dragi gosti iz Bugarske, iz Makedonije, Crne Gore, Rusije i eto, mnogi drugi. Nadamo se da će to sve rasti iz godine u godinu, a na nama je samo da se trudimo da budemo bolji.
U decembru ste se odlučili za Vrnjačku bajku, kako ste nazvali centar grada, koji zaista jeste, sudeći prema fotografijama i videosnimcima, bio ukrašen kao svetske poznate banje. Da li je to na neki način uticalo na to da banja u decembru bude najposećenije mesto u Srbiji i kako je to izgledalo? Je li bilo dovoljno mesta? Tako je, pa mi uvek kažemo, stvarno tako, radnim danima je naša popunjenost oko 90%, vikendima je to 100%. Vikendom bukvalno u Vrnjačkoj banji, ukoliko ne rezervišete svoj odmor na vreme, ne možete naći slobodno mesto. Radnim danima uvek ima mesta u, možemo reći, privatnom smeštaju, s obzirom da je u hotelima ne dolaze samo individualni gosti, već i veliki broj kongresa, konferencija, team buildinga, tako da to je još jedna činjenica na koju smo jako ponosni. Tako je, bili smo u top 3 najposećenije destinacije u decembru, tradicionalno organizovanje dočeka nove godine, gde smo imali eto i program od 14 dana koji je trajao. Tada je to i završavan taj Vidikovac, tako da su gosti mogli onako da naslute šta je to što ih očekuje, evo, u februaru već i otvoreno. I eto, nadamo se da ćemo nastaviti i više i bolje u ove 2024. godini i da ćemo obarati rekorde. A ja bih spomenula još jedan jako bitan, možemo reći, jubilej, a to je 1700 godina od Konstantinovog rimskog izvora, od kada su eto i pronađeni prvi novčići na rimskom izvoru u Vrnjačkoj banji, tako da ovo je jedna prava godina jubileja. I šta je ono što vam je dalje u planu kako biste sačuvali to omiljeno mesto za ne samo domaće, već i regionalne i strane turiste? A ono što nas očekuje, to je jedan ogroman projekat na koji smo eto svi jako ponosni, i to je gondola koja se očekuje da bude završena do 2026. godine, koju naravno gradimo zajedno sa porodicom Đoković. Nama će to biti, ja mislim, onako velika čast i nešto to će biti posebno u Srbiji, upravo kod nas u Vrnjačkoj banji, tako da je to jedan ogroman projekat. Naravno, neću izostaviti ni panoramski točak. U pitanju je panoramski točak koji je najviši na Balkanu, visine 50 metara. Tu je naš akvapark, tu je ogroman broj otvorenih bazena kada govorimo o samoj letnjoj sezoni, ali s obzirom da u Vrnjačkoj banji više ne postoji sezona, da smo eto 365 dana godišnje popunjeni, to smo učinili sa našom planinom Goč, i kada bude došla gondola od samog centra Vrnjačke banje do planine Goč, nama će to biti onako jedna upotpunjena, ozbiljna priča, i na nama je samo da dočekamo goste sa osmehom. Kada već govorimo o planini Goča, ove godine nažalost nismo imali mnogo snežnih dana, ali da li je i ona prepoznata među turistima poslednjih godina? Bila je čuvena vožnja kvadom na Goču. Šta je to sve što je poslednjih godina urađeno kako bi se i ta destinacija približila turistima u banji? Tako je, s obzirom da se nalazim samo 15 km od Vrnjačke banje, da vam je potrebno eto nekih 20-ak minuta da se popnete do samog centra planine Goč. Ona je nezaobilazna stanica svih naših gostiju. Da li je to možda neki jednodnevni izlet, da li je to možda neki ručak na samoj planini, tu su te adrenalin ture kvadovima, streličarstvo, veliki broj pešačkih obeleženih staza gde oni avanturisti mogu da uživaju u blagodetima naše planine, i to upotpunjava definitivnu priču same Vrnjačke banje. Kada bude bila gondola, kao što sam spomenula, bit će još posebnije, tako da eto, čuvamo naš dragulj i nadamo se da će tako i ostati i narednih godina. Grad ljubavi, a ne Pariz, nego Vrnjačka banja i čuveni most ljubavi. Šta je ono što čeka sve posetioce oko 14. februara, kada već znamo za čuvenu manifestaciju Poljubi me? Tako je, to upravo ispada u sve te manifestacije koje organizuje turistička organizacija u sredu za Dan zaljubljenih ili za Sveti Trifun, kako kod go voli. Naravno, na samom mostu ljubavi takmičenje Poljubi me, takmičenje u najdužem poljubcu, i vidjet ćemo, ja se nadam, lepom vremenu, tako da ne verujem da će postojati prepreka da se taj rekord od 112 minuta obori ove srede. To je jedna manifestacija koja okupi veliku pažnju kako medija, a naravno tako i velikog broja gostiju koje navijaju za svoje favorite, za one hrabre parove koji možda na taj način žele da proslave svoju ljubav. Tako da eto, ja pozivam sve one hrabre da dođu u Vrnjačku banju, da uživaju, da se takmiče naravno u najdužem poljubcu. Mi nagrađujemo parove u 4 kategorije, naravno najduži poljubac, najatraktivniji par, najstariji par i nagrada publike. Nagrade su jako vredne. Glavna nagrada je vikend u Vrnjačkoj banji u hotelu sa 5 zvezdica, tako da ja verujem da će biti zanimljivo ukoliko neko ne učestvuje, makar da gleda i da navija za svoje favorite.
samo dan nakon toga počinje i sretenjski mini raspust, odnosno mini odmor. Šta je ono što ste pripremili, šta je ono što očekujete, da li su kapaciteti već popunjeni? Tako je, interesantno je da su mnogi naši gosti spojili ovu celu nedelju i da će ostati od samog ponedeljka, eto do kraja nedelje u Vrnačkoj banji, što nas jako raduje. Kada naravno započne taj raspust, nadamo se isto lepom vremenu, ono što mi možemo ponuditi našim gostima, pored spa i wellness centara kojih znamo da u Vrnačkoj banji ima jako mnogo, pored planine Goč koje smo spomenuli, novih turističkih atrakcija, panoramskog točka, Vidikovca i naravno našeg prelepog parka. Mi volimo da kažemo da svako u našem parku ima jedno 100 metra kvadratnih za sebe, da uživa, da napuni baterije, da se spremi za eto naredne neke izazove. Što se tiče same popunjenosti, možemo reći da smo popunjeni definitivno za ovaj sretenjski raspust. Možda se još uvijek može naći mesto u privatnom smeštaju, ali naši gosti su uvek redovni i na vreme rezervišu svoj odmor. To možemo vidjeti po vaučerima, s obzirom da... Upravo sam htjela da pitam za vaučere. Kakva je situacija? Da li se koriste u banji? Tako je, veliki broj vaučera i tu isto spadam u top 3 destinacije gde naši gosti odmah onako zgrabe za celu godinu datume. Jako smo ponosni na to i mi volimo da kažemo da je Vrnačka banja za svakog, odnosno i za svačiji džep, s obzirom da možete izabrati i odmor u sobama, apartmanima, pa sve do luksuznih hotela koje Vrnačka banja ima. I verujem da naše gledalce veoma zanima kakve su cene, da li su se menjale poslednjih godina? Cene se nisu menjale. Jako je interesantno da mogu da kažem da je to često pitanje koje pitaju, ali ne, nisu se menjale, pogotovo ne u smeštaju. Možda budu malo jače tokom sezone, ali to apsolutno ne predstavlja neki problem našim gostima, jer vidim da smo pogotovo u letnjim mesecima, mogu slobodno reći, najposećenija destinacija u Srbiji i da svi naši gosti vole da dođu kod nas, doživaju i ja kažem da iz Vrnačke banje ponesu najljepše uspomene. To je istina, Mina, hvala što si govorila za Tanju. Gošća vesti bila je Mina Stanojević iz turističke organizacije Vrnačka banja.